Evo, ako mi kolega Vejnović dozvoli da vas priupitam, da ste ovaj dokument pročitali, mislim, znam da nema diskusije, ali evo, čisto ako hoćete se izjasnite. Dakle, gospodine Aleksiću, 37, najmanje 37 pravopisnih grešaka. Zašto najmanje? Moguće da i meni neka promakla, pa ih ima više. I kad dodamo onih 14, to je 51 pravopisna greška na 16,5 stranica dokumenta. Dakle, ja mislim da je to katastrofalno. Šta to nama ovdje govori? To govori dve stvari, gospodine Aleksiću. Prva, ili da ste vi nepismeni, ili da ne čitate dokumenta koje treba da čitate. Pošto pretpostavljamo da niste nepismeni, što vaše obrazovanje govori, dolazimo do zaključka da vi ne čitate najvažnije dokumente koje trebate čitati kao direktor. Ali hajde da zanemarimo to što vi niste pročitali. Možda sticam okolnosti niste. Međutim, pravo je pitanje kako nadzorni odbor nije pročitao. Da li je ovdje gospodin Aleksandar Sekulić, mislim da je prezime, koji je predsjednik nadzornog odbora. Kako nadzorni odbor, kome je posao da kontroliše rad poslovnog prostora, nije pročitao ovaj dokument i vratio ga na ispravku? To je stvarno neverovatno. Ja se pitam da li naknade koje primaju članovi nadzornog odbora uopšte treba da primaju. Ali ajde da pretpostavimo da i oni iz nekog razloga to nisu pročitali. I onda je takav dokument stigao do opštinskog veća. Sad, meni je stvarno žao što ovdje nisu trenutno gospodin Jajić i gospodin Milićević, pošto su oni ispred opštinskog veća zaduženi za rad poslovnog prostora. Dakle, da li je moguće da niko, počeo od stručnih službi, preko direktora preduzeća, nadzornog odbora, opštinskog veća ne čita dokument? Ovo je sramota, ovo je ponižavajuće, gospodine Jajiću, drago mi da vas vidim. Ja sam Sekulić, niste, gospodine. Možda biste vi volili da budete, ali vi niste. Dakle, nije mi jasno kako, zašto niste pročitali ovaj dokument. 37 pravopisnih grešaka na 13,5 strana. To je skandalozno. I čak i ostali članovi opštinskog veća bi trebalo da pročitaju sve dokumente. I gospodin Šerifov snosi odgovornost, pa znatno manju nego vi. Ali će njegov značaj biti mnogo veći šta će on uraditi po ovom pitanju. Jer ovo je stvarno skandalozna situacija u kojoj smo se mi ovdje zatigli. Šta mi možemo da... Šta sve ovo govori građanima Zvezdare? To govori građanima Zvezdare da su Dveri u pravu kada kažu da u opštinskoj vlasti vlada visok nivo neodgovornosti i amaterizma u radu. Dakle, vama je neko mogao u ovaj izveštaj da ubaci priču o Ivici i Marici i vi biste to usvojili kao program poslovanja i rada. Ja ne znam šta drugo bih mogao da zaključim osim toga. E sad, da pređemo na druge stvari koje se ne tiču pravopisa. Zašto u naslovu dokumenta ne stoje za 2015. godinu? Znači, šta ovo znači? Program poslovanja jednog preduzeća, poslovni prostor Zvezdara. Pa šta s tim? Znači, dok ne stavite na koju godinu se odnosi, to apsolutno nema nikakvog značaja. Pa onda sam sadržaj, pazite sad ovo. Tačka 3. Osnove za izradu programa poslovanja za 2014. godinu. Gospodine Aleksiću, znači, da li je moguće da ovakve greške pravite u radu? Ovo nije 2014. nego 2015. Pa sledeća tačka, fizički obim aktivnosti za 2014. godinu ponovo. Znači, nije 2014. nego 2015. godina. Dakle, ovo pokazuje toliki nivo amaterizma da ja stvarno više ne znam šta da kažem na ovu temu. Znači, ovo je stvarno sramotno, ovo je ponižavajuće za sve odbornike ovde. Ovako nešto da nam dostavite na razmatranje. Dalje šta se ovde navodite? Isto kao i kod Olimpa, fizički obim aktivnosti za 2015. godinu. Ne može fizički obim, može. Iz kog je dokumenta to 2014. Kako? U čemu, na kojoj strani? Sadržaj, evo kada otvorite sadržaj. A, sadržaj. Naslov isto. Izvinjam se. Mislim da je u tekstu, pa vidio u tekstu je 2015. Ne, prvo sam rekao za naslovnu stranu, posle sam rekao za sadržaj. Izvinjam se. Lepo sam spomenuo. E sad, ono što je interesantno da mi dalje ne znamo sa kolikim brojem lokala vi raspolažete, odnosno poslovni prostor Zvezdara. Vi ste nama prije godinu dana sa ovog mesta rekli da ćete u aprilu 2014. godine znati koliki je konačan broj lokala koji se potražuje, a sa koliko raspolažemo. Mi to i dan danas nemamo. Vi ovdje navodite da ste preuzeli 374 na upravljanje, pa onda višak poslovnog prostora u mesnim zajednicama, koliki je to višak, to ništa ne navodite, pa da je 117 ili 119 delimično vraćeno i tako dalje. Vi čak navodite rok da je bio 31. mart 2014. za dostavljanje zahtjeva, ali mi dalje nemamo, znači, izveštaj. Da li je moguće da vam ponovno dostavljate plan i program poslovanja, a da nemamo spisak svih lokala sa kojima raspoložite? Zatim, finansijske projekcije. Imate pasus.
Za stvaranje objektivnije slike o budžetu javnog preduzeća Poslovni prostor Zvezdara neophodno je napomenuti da od ukupno planiranih prihoda za 2015. godinu u iznosu 64,4 miliona preduzeće za sve troškove realno na raspolaganju ima 23,23 miliona. S obzirom na činjenicu da 1.400.000 dinara predstavlja planiran iznos i tako dalje. Dakle, kako ste vi dobili iz ovog pasusa ove podatke, meni je jasno. Kada od 64,4 miliona oduzmete 1.400.000, dobijete 62,996. Dakle, sa čim vi povezujete ove podatke? Vama je svaki pasus celina za sebe. Nikakvog veze nema sa ovim prethodno što ste napisali, a nikakva logična zaključka iz toga ne možemo da zaključimo. Dalje. Tabela. I da, na kraju, najlepše za kraj, šlag na torti. Prilog 1 i prilog 2. Prilog 1 latinicom, prilog 2 ćirilicom. Dakle, ovo je stvarno katastrofa. Znači, smatram da zbog ovoga opštinsko rukovodstvo bi trebalo po hitnom postupku da smeni direktora Poslovnog prostora Zvezdara gospodina Aleksića, da raspusti nadzorni odbor i da razreši funkcije članove veća gospodu Milićevića i gospodu Jajića, zato što ne čitaju materijale koje trebaju da čitaju. Šta je zaključak svega ovoga? Izbori. Biće njih uskoro. Dakle, ja samo znači molim sve odbornike ovde da ne usvojite ovakav predlog. Znači, odbornička grupa Dveri sigurno neće glasati za ovaj izveštaj. Znači, ovo je sramota. I da tražite da se izveštaj ispravi, koriguje i da se posle dostavi na usvajanje. Znači, mi sigurno nećemo da učestvujemo u tome, a da li ćete vi postati deo čitavog ovog sramnog procesa koji predstavlja izveštaj o poslovanju Poslovnog prostora za 2015. godinu, to je na vama da odlučite. Hvala.